A onaj tamo brod što se vidi Stena Line, taj ide za Belfast. To je druga obala Liverpoola, Birkenhead se zove. I tu ide Stena Line za Belfast, idu 2 puta na dan. A ovo je ulaz za aute, ovo što sam malo pre rekao, i onda idu ovuda tamo na onu rampu. Ovo je reka Mersey ili Mersey, a tamo par milja dalje je Irsko more. Prošetamo malo da vidimo. Kad već slabo ima posla pa da prošetamo. Ima raznoraznih turista, bila je jučer utakmica Liverpool-Brighton. Ono je onaj Mercury hotel, ovaj Crown Plaza hotel, tamo ima Radisson Blu, onaj Malmaison hotel, Indigo, Travelodge. Raznoraznih hotela ima u ovom kraju. To je ulaz za aute kad idu na brod. Foot passengers, tu idu ovi pješaci. Evo ga Liber building. A ova zgrada tu se ulazi na onaj njihov lokalni brod što ide preko puta. Ono što sam govorio ranije. Tamo ima neki muzej, ono pravo, neki ratni brod, da li će da se vidi. Evo koliko se vidi, to je neki stari ratni brod, pretvoren u muzej, ali sad trenutno zatvoren. Nema baš nešto ljudi danas. Idem nazad do auta, ostavio sam telefon, totalno sam zaboravio. To je to, moram da napravim jedan bolji video šetnje po gradu. Ništa, vraćam se u auto.